meni najviše troše publika pred koncert, kada mi prilaze ili za vreme neke zabave, kad ozvučenje od 3000 vati trešti, i oni uporno mi pričaju. I onda, zašto me se ne sećaš i kako me se, pa znaš kad sam ja ovo, pa kad mi pokazuju slike ove ili one iz svojih familije, pokojnih ovih ili one, hoće da pričaju sa mnom. A meni treba strašna koncentracija pred koncert i tako sam, ja sam zentara, ja sam tremaroš. I meni je potrebno da budem sama sa sobom, ali ja to nikad nemam priliku. I onda sam mnogo nervozna. I već kad izađem na scenu i kad savladam to i kad počnem da pevamo, onda mi ništa, onda mi oni samo pomažu. Znači, to mi je stvarno teško. Ili kad, recimo, kad se fotografišem, kad već dođe neka 30-40 fotografisanje, u jednom momentu se ja osjećam strašno. To nenamerno, neko mi prenese. Ili ta moja silna želja da ja njim okrećem, ja ne mogu da im objasnim, onda ne znaju s onim telefonima, onda hoće svak... Okrećem ih prema svetlu, ja ih vučem ovako. Nemam kad da objasnim ja sad to, da ja već kad se... I tako neke stvari koje ne možeš ti... 100 ljudi, 100 ćudi.